Još jedna turbulentna nedelja u reality show programu Zadruga 5 se privodi kraju. Ovo nedeljni potrčci su Dalila Dragojević i Filip Car i oni provode vreme u izolaciji daleko od očiju cimera. O njihovom odnosu ne prestaje da se priča nakon što je Filip priznao da je zaljubljen u Dalilu. Njih dvoje su se sinoć na Zadrugoviziji iznervirali jer su želeli da u backstage-u razgovaraju bez bubica dok čekaju svoj nastup, a u tome ih je sprečio novinar koji je želeo da kamerom zabeleži situaciju. Snimaju, slikaju, jedu govna, žalio se car Banetu Čoloku nakon ove situacije. Pa normalno, stao je reality zbog vas dvoje, a neće da vas slikaju zajedno, utbrusio mu je Čolak. Iako su gledaoci navikli da nedeljom gledaju izbacivanje iz realitija, veliki šef je doneo vanrednu odluku da ove nedelje to neće biti slučaj. S obzirom na to da večeras nema izbacivanja, to znači da će Dalila i car još 7 dana provesti u izolaciji i imati priliku da razjasne sve o njihovom odnosu. Na malim ekranima danas se pojavilo obaveštenje, odnosno najava večerašnjih događanja u realitiju, specijal, što po svemu sudeći znači da je produkcija pripremila iznenađenje za zadrugare. Ostaje nam da ispratimo u kakvom će specijalnom zadatku učestvovati zadrugari večeras.